Hajde, gute nabe. Hajde, sedi, sedi, sedi. Roza lampe, pita še cigaretan. Ne, pa dajemo, ej. Kubo. Kako si? Ej, hajde mi, hajde mi. Pop, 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 pop. Pa u Nemačku sam zakasao. Ja? U Klagenfurt. U München. U München. Tamo sam radeo neko vreme. Šta si bio? U München? U München. Znaš da sam ja teo da idem u München? Lepo mesto. Lepo mesto. Živi sve. Nego zajebo me Mitrović. Šeljko? Da. Mitrović je? Šta kažemo? Ma zajebo me katastrofa. Zašto bre? Delili godišnje odmore. Sad je leto. Jes? Ja se pisao, pozove me Mitrović mene. Može, Đuš. Može, kako ne može. Ajde, ajde. Ajde za mogu. Ajde, neka je srećno čemu se radi. Može da se čestita. A, votr sa te, što bi rekli Nemci. Obriši malo, imaš ovaj... Aha, Furmin. Pa za... Jagoda na grnula, ja nam se odbranim. I kaže mi, ovaj... Mitrović kaže... Ajde mi, jel voliš ti toplo pivo? Ja kao ne volim. Željko. Voliš li ti ove žene što se znoje mnogo? Ja kažem, ne volim žene. E, ti ćeš na godišnji odmor u januar. Tamo je, kad je zima, ništa od toga nema. I sada radim, evo me ovde. Pa ta se ono, ne može pivo, ne može da se zgrezi. Znaš ti Mikija Mećava ili ne? Znam onoga, kako ne da brata ovog djelovoga. Eto, to znam. Znam ga, bre, sad skoro čini mi si izašao iz farmu. Jesu, nije skoro izašao, hi. Pa gledala sam to, u Minhen puštaju. Puštaju, a? Puštaju farmu, da. Šta kažu? Pa kažu, izgleda da samo normalni mora da bude izbačeni. Vi što su malo nenormalni, oni ostaju. Tačno, tačno. Tačno, tačno. Strašno. Znaš ti kad smo kod te farme? Aha. Piše Iqbala pismo Ekremu Jevriću. I ovi iz zadruge kažu, Iqbala bre, kako mu pišeš pismo kad ti ne znaš da pišeš? Ona kaže, šta me briga, nije krem, ne zna da čita. E, oni ne znaju to. Jagoda, da je pošaljemo da se odmori ili... Pa nekako, Jagoda... Prvo, ne sviđa mi se što si bio Nemačko, oni nas bombarduju, a ti ko nje ideš, ne prijatelj. Ne, ovi iz Mihe nesu. Jagoda, ti kažem, skoro sam bila, pošto sam obilazila taj kraj, u Vlasotince sam bila, znaš. Kod mene, dole? Jeste, bila sam u onu školu. I da vas upoznam učitelja, da vidim djeca kako napreduje. Jeste, jeste. Ja došla da ga iskritikujem. Dobro. I došla sam, kažem, dobro, bre, učitelju, kako ih to sve učiš? Sve ih, ono, taj književnost i koji šta sve sa gigu, gigu. Kujku, deku, kamku, gigu, doma, doma, to je. On kaže, ja gi učim, ali oni gu ne shvataju. Šta mislim? Ja gi učim, oni pa. Pre nego što odem malo da se odmorim, da ti kažem, Vlasotince kad sam bila, šta sam zatekla na Vlasinsko jezero. Koje? Jao! Pazi, u Vlasinsko jezero zaronili Piroćanac i Vlasotinčanin. Zaronili uz dogovor. Koji prvi izroni plaća ručak. Udaviše se obojica. Znao sam. Znao sam. Jao, sad se bojete. Kuda ideš? Kuda ideš? Kuda ideš? Dođem ja odmah, ništa ne brinu. Kuda? Što ode, Jago? Treba je joj i njega. Ide da ga nađe. Njega? Pa njega, njega. Njega mislim da ga izbazim. A njega? Slušaj, treba nam taj Miki Meća. Sedimo, ređeš. Hoće, hoće. Reci mi, možeš da dođeš do njega? Pa šta ima u tu Nemačku? U Nemačku, Daško, pa isto ko nije ko što je bilo ranije, razumiš? Ja sam jedva se otkačio gore dode. Šta ti da? Pa ja sam preko Šuraka dobio onu, kako se zove, vizitku. Ono vizit kartu, ili vizu. Šurak mi kaže, ideš, kaže, tamo, ne može bilo da se zaradi lebac. Ne može. I on mi napisa, rekao, ne znam nemački. On kaže, ništa ne brini, nemački je isto ko srpski. Kako bi rekao srpski? Kaže, samo pričaš polako i oni te sve razumeju. Kada pričaš polako? Polako, pričaš i kao razumiješ. I napisa mi neku tablicu ovde, atresu, napisa, stavi mi ko na majmunče oko kušu, ja krenem na ovo, da su šin. Pa dobro, tu prođemo više ko gorila nego ko majmunče. I sedo na avion, stigo u Minhen, izilazim tamo i rekao da proveri moj nemački, pružim prse, ovo je taksi, stade mame mu. Polako. I stade. Razume. Otvori vrata, rekao, prijatelju, možeš li da me odvezeš do...
Liberstrasse 33. To je kako piše na ono, kartonče. On kaže, može, ostavi torbu gepek. Savladao sam nemački, stavim torbu gepek, sednem, reko pići. Krenuo, on krenuo, reko, prijatelju, koliko vreme ima do taj Liberstrasse? On kaže, jedno 20 do 25 minuta. Sve polako. Sve polako. Reko, prijatelju, pa odakle si ti? On kaže, iz Vranje. Pa što pričamo nemački, majke mu ga? Pa je, hvala, džakao. Podsjetio si me. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Podsjetio si me za to Vranje. Imao sam prijatelja u to Vranje, znaš? Gradonačelnik. A u ruku napravi. Gradonačelnik. Smenjali su ga posle. Slušaj da ti ispričam. Bio neki pop u to Vranje. Ima. Onako, ne, ali bio dobar čovjek. I sad ove žene šta su varale muževe, one su dolazile kod njega i pop im je rekao, ako čuje možda neko ovu ispovest, vi da kažete, nije prevarila sam muža, nego okliznula sam se na bunar. Dolazi žena, okliznula sam se na bunar, ovaj kaže, dobro, ova ja sam se okliznula dva puta na bunar, dva. Ali, elem, promeni se pop, dođe novi. Bilo nešto i promenio. Yes, ovo je o stare, ovo je došao mlad. Do mlad. I nije znao za fazon. Da se klizaju. Yes. Dolaze žene, kaže, oće, okliznula sam se na bunar. Ovaj kaže, morate da pazite. Dolazi druga, oće, okliznula sam se na bunar. Čovjek ne zna šta će. Ode kod gradonačelnika. I kaže, morate, gospodine gradonačelniče, da pripazite na taj bunar, to da se reši, da se žene ne klizaju. A gradonačelnik je znao dogovor sa popom. Dobro, pa nisu dobri. Dobro, dobro, kaže, rešit ćemo to. Kaže, pop, nemoj da rešimo. Pa vaša se tri puta okliznula prošle nedelje. Of! Gledaj, majke. Ne možeš da rešiš. Upadaj, Đuro! Kako pokvaren ću. Ajde, kume! Ajde, more. Ajde. Brazniće, jedan. Šta koristiš tu uniformu? Sve! Nismo pričali o tebi, nego... Sve sam vas čuo šta pričate. Nisto, nisto povijem. Sedi, sedi, Đuro. Moram, ljudi, da častim, imam debel razlog. Koji, Đuro, ajde ne. Si, pokle mi ta, šta će mi te šerpa? On je iz Njemačke. On je iz Njemačke. Šta si mora da častiš? I vidiš ti kad idu u stranstvu u pitanju, znaš ti... Doša ja skoro, ja sam studirao, jer kad u Beograd, znaš, ono, pa dođem kući da se u Crnogoru, razumiješ ti, mene nema niko kući. Pa nećete vi Crnogorci da studirate nego u Beograd? Pa nego će biti da u glavni grad, sada nego ne, brate. Slušaj, dolazi ja kući da selo gore, samo baba kući, rekao, baba, Jesse, ona malo na konju. Na gluba. O, Jesse, dje, dobro, ja došao. Dje, dje mi je rekao, tajo, veli na čas engleskog, jeli? Gdje mi je sestra, veli na engleski. Gdje mi je majka na engleski, a baba, šta radiš ti tu? I don't know, veli baba. A moja baba, e, slušaj. Moja baba, to ne možeš da veruješ. Ja bušili ono za antenu, pa ima Pink, akcija Pink, ovaj milion kanala, razumiješ? I sad onaj šrap, ja kažem, pričam s ovim majstorom, rekao, mali je, da uzmemo veći. Ovo i kaže, majstor, može i ovakav. A baba se okrene, kaže, tačno znam čoveka o kome pričate. Tačno ga znam. Ne čujem dobro, ali... Evo, debi! Samo da kažem. Moram da idem da proverim... Je li ono Mikijev broj? Mikijev broj. Pozovem za Jagodu, vi se ispričate da ulazim. Jela, molim te, sredi mi to tamo. Jutro stigu ja u Mikijev. I ulazim u kuću. I sad, mislim, ono, sedam sa majle. Deca su u školu, nema i deca. Ajde, ako te žena, ajde tamo pored spavaću sobu. Kad ispavaću sobu, boga mi, Đuro, čuje se nešto što ne bi smelo se čuje kad ja nisam u spavaću sobu. Odajte, boga se. Majke mi. Cipele vidim ispred kuću, nisu moje. A i ne možda budu moje kad ja nisam u kuću. One volike, a? Kada dan, uvod čuje se. Kada vrata malo škrinjeme, vidi se, brate. Ispred Đorgan, okršaj, brate. Neko kerepeći se na moj francuski ležaj, sin po Vranje, koji sam otplaćivao na 12 meseci, ono u otplatu uđeš, ne možeš ti izađe. Drade. U Raiffeisen banku. Šta si radio? Šta ću radim ja? Mislim, krmi udari oči, ja godinu dana krvarim po Nemačko na tu i krši nameštaj. I zlacim u baštu je paradajz, u paradajz pritke. Pritku najo, utrčim u, udri do ga, udri, udri, jao, kuku, štema kuku, udri. Izađem napolje, zapalim cigaru. Još ću da bijem. Samo malo da napalim. Da odmoriš, hvala Bogu. Kad doćiš?
moja žena se vraća iz marketa, tamo drži dve kese pune i kao, blago mene ti li stiže? Kaži, Dragička. Rekao, Dragička, došao ti, brati, Švedsku sa Snajku i Elizabetu, pa legoš u našu sobu da odmore. O, jebo, sjebo. I dan danas. Slušaj, ja da ne bi, ja dugujem pićer. Sada, ko ćeš da idemo malo u kafanu, da se malo... Ajde, pa je za kafanu. Uneredimo, razumiješ ti mene. Slušaj, krstio sam se. Jes, da je malo kasno, ali nema veze, razumiješ ti mene. A što bi se bio krsten sam? E, pa vala, to djedu ne mogu da oprosti nikad, razumiješ, da me nije krstio kada sam bio mlad. A ne sad, po stare dane, čuš. Do duše, po Bogu me ovaj naš pošte. A čekaj, si isto ime ostavio, si Đuro, te zovemo Đure. Đuro. Nemaš umetničko, rekao, ne. I onda pop, razumiješ, pitam, odričeš se Đuro Sotone. Odričeš se Đuro Sotone. Odričeš se Sotone, ja rekao, oće ja da ne bio. Jel ti mene krstiš ili me razvodiš o žene, jesi normalan? Eto ti. A bila vama, ova moja komšika bila... Hajde, živijem. Hajde, si mi živijem. Ti dali što da piješ? Ma daj ovaj, samo mi liči na vodu više, meka mi dođe. Nešto mi je, znaš, kao za prozori, jel dobro? Ako vadi ovu rakiju ka novčanik, nećemo se nikad ni napiti. I sa komšika došla, kao, ja, oče, molim te, mnogo sam grešna, grešila sam, vi nećete nikom da kažem, to je moj zadatak, nikom da kažem. Ja, pa spavala sam svi, pa sve, i na kraju, kaže, ja, odete, s kojim je? Pa sa popom sam, kaže, spavala iz susedne parohije. Ne se ljutite, oče, kako da se ne ljutim, dete? Kako da se, imaš ti svog popa, imaš svoju parohiju, dete. Boj, dede. Strašno. Slušaj. Jel? Kako je bilo ljevo? Kada se dešava? Ma to sad skoro. Sad skoro, kad sam bio sa ženu i sa taštu slušaj. Slušaj, ja da ne. Bili smo na Vlasinsko jezero, bili smo u Pavlosko. Kada pomeneš te Njemce, onda mi pade na pa nekakvi rat, nekakvi čude. Pa ponovno to ne, oni teraju samo na neki rat. Jel? Pa tako im jezik. Haj, kuć, kuć, maj. Slušaj, da ne bih, kad sam bio u vojsku, skoro sad mobilizaciju, pođe da me mobilišu, razumiješ ti mene? Ja, Boga mi neće, niđe u rat. Ja ti pobjegnem, razumiješ ti mene? U vojničku, prije policije dok sam bio. Ježi, kukavče, spašanje, izratujem, ja da nije sam. Ne, mi smo pacifisti, naravno. Kad je kad časna sestra ispred mene, rekao, sestro, prostite, ja moram neđe da se sakrijem, ne želim u rat. I? Onda, Boga mi mene zavlače, veli ispod, kuku, ja ispod. Posukti. Oprosti, rekao, sestro, ja moram ispod. Eto ti policija, vam za mnom, jeste vidjeli neđe Đura? Otiša je, veli, tamo, na onu stranu. O, trčaš ovdje neđe. Ja ti zvuko, rekao, sestro, hvala ti. Ali da moj mi zamjerit, rekao, imaš dobre noge, bra. Onda, veli, Đuro, da si pogleda malo gore. Vidio bi dva dobra jaja, ja sam tvoj komšija, ja bježim od rata, ja da ne bi. Oj, kuku! Stavite komšije. Evo ga, Miki, moram njemu da oslobodim stan da završi. Ajde, pa ja sam da. Ali ima neku svoju švalerku. O, njekaj, ali samo Miki mi je skinje. Ništa, ajde, ti si vidimo. Ne, Đošo, ostani tu, mora da pričamo. Nemoj živ ti majka. Ništa, Đuro, vidimo se. Ja, živ, ajde. Ajde, bre, gdje ćeš ti? Beži, bre, ovam. Ne, za parki. Šukrija! O, Šukrija, moram da okrenem. Mene si nađila. Halo! Oglasi! Dobroveče! Pa ja znam da je dan, nego vam kažem dobroveče. Ja kad pričam sa vama Srbima, padne mi mrak na oči odmah. Pišite ovako. Ajde da ne trošim impulse. Pišite ovako. Izgubio sam ženu Šukriju. Ko je nađe, nek je zadrži. Hajde. Moja ide mi. Ja da vam kažem. Ko preživi ovu godinu, tek sljedeću je najebio. Boga mi, ovo je katastrofa. Šukrije! Šta je? Sve sam te čula.
Ne mogu te dobiti na telefon, zvala sam te. Pa si me čudla što krije. Pa ne znaš ne šta je bilo. Šta je bilo? Sin Baškim ti je upao u kanalizaciju. Ko upao u kanalizaciju? Baškim, eno ga u kanalizaciji. Baškim upao u kanalizaciju? Pa šta da radimo što krije? Pa ne znam, hoćemo ga vaditi ili praviti novo, de reci. Šta ćemo raditi? Bolje ga vadiš u krije. A znam i s kim pričaš. Nabio si račun za taj telefon, ne smijem reći cifru. Ko je pričao? Ti... Sa telefon. Ti zoveš hotline, znam ja. Što krije? Nije tačno. Šta nije tačno? Ja ne zovem, ženske zoveš. Zovem hotline, ali nije tačno da zbog njega je meni račun toliki. Nego zbog čega? Ja sam se sprijateljio što krije. S kim se ti sprijateljio? Ja sam okrenuo hotline i ona mi kaže, o, recite, ajde mi, uradit ću za tebe sve što hoćeš. Ja kam dobro okreni onda mene na telefon, budalo. Tako da sam sve to sredio, a ti, mi, ušto mi... De da ti kažem, znaš ti kakav si ti otac? Ma nikakav, nikakav. Ja. Šta je bilo prije neki dan u obdaništu kad si išao po dijete? Pa šta, šukrije? Po haljilja kad si išao. Mm. Došao sam u vrtić šukrije i rekao, dajte mi, dajte mi sina haljilja da ga vodim kući. Mm. Ona kaže, pa koga ćete vi haljilja, ima mojih 10 u vrtić. Ja. Pa ja sam rekao, daj mi bilo koga, inako sutra ću ga vratim, šta me briga. Ma sramota. Pa šukrije. Šukrije, znaš koliko dece mi imamo u kuću, šta ima? Moja, ide mi ma... Sva su, šukrije. Šta je? Ajde, daj mi jednu kocku šećera. Ajde, brzo, ajde. Pa dobit će šećer, čovječe, stavila sam 7 kocki. 7 kocki? Ja. Pa šta ima veze, daj mi i 8, sve 7 su mi potonule. Vidiš da ih nema. Ma de, pusti me, bogat. Nikad se ja za tebe ne budala da to nije bila fatalna ljubav. Fatalna ljubav. Ma nama i da pričaš. Fatalna. Da nije bila fatalna ljubav. Jeste, pa bila je. Tačno si u pravu, šukrije. Tačno je bila fatalna ljubav. Ti si se fatalna, a ja sam se zaljubio. Konju jedan. Konju jedan, a obećavao si mi brda i doline. Pa šta, šukrije? Hoćeš da kažeš da ti nisam ispunio želju? Kako si mi ispunio želju? Jesam ti obećao brda i doline. Jesi dobila brda i doline. Jesam ti kupio atlas. Imaš i brda i doline, i more, i reke. Sve imaš tu. Ja nisam lažao. Brda i doline. Toliko o našem luksuznom životu. Što, šukrije, živimo luksuzno. Jel ovo što mi živimo tebi luksuzno? Luksuz. Jel ovo luksuzno? Luksuzno živimo, šukrije. Luk jedemo, suze same nam teku. Same, kako je krize. Od kad sam digao onaj kredit, šukrije, gotov sam. Digao kredit? Digao sam kredit, šukrije, budala. Što? Pa što digao kredit? Zašto treba kredit? Od čega da živimo? Pa i to. Kad je umrio otace, su me pitali. Su me lepo pitali. Šta su te pitali? Od čega je umro? Ja? Ja kažem, ja, Boga mi, ne znam od čega je živeo do sada, a ne od čega je umro. Hej. Smrdiš, da ne može se sjest upored tebe. Ja bi sjela u to, ali ne mogu. Osjećaju mi se noge šukrije. Pa jes, vala, noge smrde ko da nosiš 46, a ne 42. Šukrije. Nego, osjećaš se na luk, čovječe. Na luk? Na luk se osjećaš. Ja. Luk osjetiš, a 20 ćeva pa ne osjetiš šukrije. To ne osjetiš, uvijek si bila čudna. Nego si zaboravio i naš veliki praznik, moj rođendan. Šukrije, tvoj rođendan živ, ti majka. Aj što si, nego je i moj otac zaboravio. Pa šta te briga, šukrije? Tebi je tvoj otac, ti je zaboravio tvoj rođendan. Pa moj otac meni ne zaboravio mi ime. Moj otac ne zna uopšte ja kako se zove. Stalno me zove Konju. Konju dolazi ovamo. Konju desi. Konju vrati mi pare. Konju ovo. E, moja, a znaš kad si me najviše za srce ujao? Za srce kad sam te ujao? Za srce si me ujao. E, slušaj, kad smo kod tog srca, pa ćeš da nastaviš. Šta? Upoznao sam Staniju ovu sa farme. Molim, ti nju upoznao, ma nemoj. Što lažeš, što lažeš? Že mi sve šukrije, ja kažem, Stanija, kaži sve šta ti je na srcu. Ono se uvati ovako, kaže, pa si Nikonija, ide mi, jesi budala. Ja kažem, jesam.
To sam zaboravio da ti kažem. Znaš kad si me ujeo za srce? Kad su krije živ ti majka. Kad smo se uzeli, kad smo legli, znaš. I onda si mi rekao da sam znao da nis Nevena nikad ne doženio. Tad si me za srce ujeo. Pa de da ti ja sad kažem, ja da sam znala da si toliko glup, ja bih Helanke skinula. Morala sam. Sram te bilo, Šukrije, nosiš Helanke. I štrample, ja. Ajde, more, sramoto jedna. Kako si me zavela, to je bilo čudo, bio sam slep kod očiju. Rečila si mi, dođi, ajde mi večeras, kod mene nema niko kod kuće. Jesam. Ja budala dođem u dva noću, zvonim na vrata kad stvarno nema niko kod kuće. Poljubim vrata i ode. Ajde, more, ajde, užas jedan. Sram ti bilo. Šta je bilo, šta? Ma ja sam budala, ja slijepa kod očiju, pa kad smo se vjenčavali u Doboju u opštini, ja se sjećaš toga, pa ja sam bila najljepša kod matičara. Ko je bio najljepši kod matičara? Ja. Ti Šukrije. Pa tvoja Šukrija. Pa Šukrija, pa ti ne znaš priču to našu kod matičara. Pa ja sam bio kod matičara i da platim, rekao, gospodine matičaru, koliko se plaća venčanje. Ja. On kaže, da izvuče što više, kaže, gospodine, ajde mi, izvini da srknem kapu. Aj, sreknija. Gospodine, ajde mi, plaća se po lepoti mlade. Ja šta ću, izvadim 100 evra, dam matičaru, pošto je rekao po lepoti mlade, izvolite. A on Šukrija, dođe do tebe, digne ti veo i kaže meni, ajde mi, evo ti kusur, i da mi 95 evra. Ajde, more, po lepoti mlade. Ja, ja. Mene si me... A kad smo ispred opštine izašli, šta je tad bilo? Šta ispred opštine? Mene, umjesto da čestitaju, izjavljuju mi saučešće. Mene, tebe, ajde, ne. Mene? Šukrija, ajmo ja i ti malo da igramo malo istina ili izazav. Ja i ti da igramo istina i izazov. Istina, Šukrije, ili izazav. Ajde, istina. Pa pitaj ti mene, zašto ja moram da budem ja prvi? Šta hoćeš, istina ili izazov? Istina, Šukrije. Istina. Ajde. E ovako. Šta si ti rekao kad ste pitali kakva ti je Šukrija? Ko kad me je pitao Šukrije? Pa kad ste pitali ovi tvoji prijatelji? Kad smo se oženili. A ja kad smo se uzeli. Istina. Istina ću da ti kažem, Šukrije. Ajde. Kad su me pitali kakva je Šukrije, ja sam rekao i nije neka. Nije neka. Ja cijelom Doboju bila dobra, a tebi ne valja. Igramo istina, Šukrije, ili izazov, tako je. Aj sad ti mene, ja. Istina ili izazov? Istina ili izazov? Aj, želja tebe opet. Hajde, pitaj me, Šukrije. Ti glup, ne možeš misliti ništa. Aj. Istina ili izazov? Jest, istina. Istina. Istina, Šukrije, ja samo istinu, Šukrije. Ajde, ovako. Šta ti misliš o meni od dana kad smo se upoznali do danas? Od dana... Od dana kad si me upoznao, ljepoticu, do dan današnji. Iskreno? Ja. Iskreno mislim ovako, Šukrije. Ja. Sa 20 godine, kad sam te upoznao, si bila pupoljak. Sa 30 si, Šukrije, bila ruža. Ja. Sa 40, Šukrije, si bila kao šampanja. A sad sa 50 si Šukrije ko baba. De da ti kažem ja nešto. Kaži, Šukrije. Taj pupoljak je ubrao tvoj najbolji drug. Ružu je brao kum, šampanjac su pili svi, a babu kecaš sam ti. Gde opet ja tebe da pitam? Pitaj, Šukrije. Istina ili izazov? Istina. Ja sam pošten čovjek, ja sve. Ajde. E, ja ću tebe. Istina ili izazov? Ti mene. Istina ili izazov? Ajde. Istina. Šukrija, da li je tačno da nisi uđila Nevena u brak? I ko ti je prvi bio? Reći ti istinu, Ibro mi je bio prvi. Šta ti je uradio Ibro? Uzeo mi nevinost.
Ibra. Ibro mi je uzeo nevinost. I meni je uzeo 200 evra pa mi nije vratio šukrije. Nemoj da se kireš, što je takva familija. Vidi. Vidi sve. Džukela je. Samo uzmu šukrije i ne vrate ništa. Ma džukela, jedna pa znala sam ja da je to ološka. Džukela, ološka. Hajde šukrije. Hajde ja tebe, ja tebe. Istina ili izazov? Samo istina šukrije. Tako je. Šta imaš u gaćama? E, može izazov šukrije. Ajde izazov. Ne, ajde, evo, reći ću. Mislim da imam cipjeripi. Istina, ajde mi. Cipjeripi. Imaš cipi, ali nema da ripi. Nema da ripi. Pa šta krije? Da nisam platio ovu krušku, gađao bi te. Nemoj, nemoj. Deda, ja tebe još nešto pitam. Ajde, pitaj šukrije. Istina ili izazov? Istina, istina, istina. Dobro, dobro. Šta bi ti volio da budeš, da se opet rodiš? Ja kad bi se ponovo rodio. Kad bi se ponovo rodio, šta bi volio da budeš? Konj, šukrije. Konj. E pa ne moš dva put isto moj, ajde mi. Ma nemoj mi reći. Ma nemoj mi reći, šukrije. Ma nemoj. Deda, kažem ja tebi nešto. Ajde, sedi, šukrije. Ti. Ti sto... Ne mogu smrtiš. Ti, ti stolko neobrazovan. Ja neobrazovan? To dotli... Ko me pričaš ti? Kako, ja neobrazovan. Ti neobrazovan. Ko neobrazovan? Ti. Imam crvene obraze. Ajde, bogat, de pusti me. Da pivo nema etiketu, ti ništa u životu ne bi pročitao. Samo da znaš. I nemoj me lagat u vezi s onom večernjom školom. Jesi ti bio uopšte tamo? Bio sam šukrije. Jesi polago ispit? Imali smo taj kontrolni. Kontrolni, ja. I šta si dobio? Neopravdani šukrije. To sam dobio. Ko je lud šukrije da ide u školu? Pa znaš ti, ja pre toga kad sam polagao, postavim mi prvo pitanje, ne znam. Drugo pitanje, ne znam. Treće pitanje, ne znam. Ja. Ja mu dam onaj indeks, on upiše u indeks profesor Majmun. Majmun, pa ja. Ja kam profesore. Vidim, samo ste se potpisali, ali niste mi dali ocenu. I kako da položiš? Pa to, et koliko si glup. Et. Pa šta ću se biti? Ja nemam dana škole, ali da te pitam nešto. Ajde, živ ti, majka. Imam opšte obrazovanje. Ajde. Kanal Dunav, Tisa, Dunav. Dunav, Tisa, šta? Ja, jel znaš ti šta je to? Kanal, da taj kanal nije na kablovsku. Televiziju šukrije. Jel vidiš? Jel vidiš? Što ja pratim televiziju? Pa samo televiziju i gledaš. A jes. Šukrije, treba da dođem ufto da ti kažem. Novu maramu da mi kupiš. A sad ti fali to Versace. Pa klizi, viš da... Pa Versace klizi. Versace. Jednu Armani. O, merama familija popuši. Dobar dan. Zdravo, zdravo. Šta radiš? Gde si more ti? Gde si more ti, bre, budalo jedna? Kako ti lijepo miriše ova šukrija, sve ljepša i ljepša bogovina. Miriše na dubinsko. Pa ću popit nešto. Pa sad, za sada neću ništa. Ajde, ajde, popij, popij, ajde. Sipaj mu šukrije. Da mi nešto. Sad ne zajebavaj, još da popiš. E, da te pitam nešto. Vidi, šta bi bilo kad bi ja spavao sa ovom tvojom ženom? Pa bili bismo kvit. Znaš? A ovako, mufto, ja vodim 1-0. To hoćeš da kažeš da si spavao sa mojom ženom, je li? Pa morao sam. A što si to spavao sa mojom ženom? Vidi, mufto, morao sam da proverim koja je bolja. Da li moja šukrija ili tvoja žena? Pa to si mogo i mene da pitaš. Ajde, more, mufto, jedan, beže. Slušaj, sjedi. Evo, ko što je stvari? Slušaj. Šukrija, nemoj da baciš uvo kao palačinku. Ma kako ima, jok, ja... Pratiš me ko Filip Staniju iz dana u dan. Ne mogu da pričam sa čovekom. E, eto. Evo, porazi ja sve. To samo da... E, kako je spretna, e, kako je spretna. Ništa, ništa, sve najljepše. Ne, ne, zaraz smo svađa, jest, jest. Evo, ko sam ja džentlmen. Ne mogu da pričam. Majki mi evo pita je. Kiša je padala. Jes? Mufto. Kiša je padala. Ja sam držao šukriji kišao brand dok mi je menjala gumu na auto. Aaaa, svaka čas. To ni jedan... Svaka čas, jesi, stvarno, muškarčina, ko njem ti se. O njemu se priča, nego aj, pusti to. Evo ovako, bio sam ti kod onog brata Idriza što radi na oglase. Jes. I rešili smo problem, znači, on je rekao da tebi dam pare. Za ženu što si tražio... Slušaj, sad da te objasnim polako, nemoj preko reći, slušaj.
Našao sam ti ženu preko oglasa, budalo. Našli smo, znači, za mene doći će neka, ne znamo dakle je, a znaš još koga sam vidio da tamo daje oglas. Da nađe muže. Ko? Baba Jagodu. Čekaj, Baba Jagoda traži muža, ti traži ženu. Baba Jagoda traži muža, a ja tražim ženu. Preko oglasa. Jes, preko oglasa. Tako da smo rešili to. A ja rekao, ko mi nađeš u kriju, nek je zadrži. Stvarno smo budale, živim se. A dobro, nema veze. Jer vidi da ti prvo kažem, malo i finansijski sam loš, pa ću ti pare dat. Dobro. Znaš, imao sam jedan dobar biznis. Stavi, stavi, daj pare, daj pare. Slušaj, daću ti, kunem ti se, nego sam riknuo s poslom. Kako? Kako si riknuo? Čuš, kako? Uzeo sam sve što sam imao. Prodao sam i kuću. Prodao sam i imanje. Yes. I čuo da u Amerika... Ne, hvala ti, ne, od tebe, brate. Uzmi, pi malo da te meza ne uvati. Meza? ajde, da se tako kaže. Slušaj ovako. Sve što sam imao, otišao sam u Ameriku i kod jednog rođaka, on me naučio kod nekih naučnika. Naučnika? Yes. Mm-hmm. Oni su ti proizveli jednoga robota. Robot. Robot ko policajac, znaš. E sad, tebi je to nejasno, ja ću ti objasniti. Tog robota dovedeš negdje u neki grad. Jes, i ovaj Dačić je ko robot. Yes. Sve slušaš šta mu Vučić kaže. Jes. Yes. Taj robot, dovedeš ga u neki grad, on uzme i za pola sata ufati po 20 lopova. Za pola sata 20 lopova. Jes. I ja uzmem, lepo dam pare i odakle prvo odem u London. Jes. I u London, fino, pustim onoga robota. Kad doćeš... Za pola sata? Za 20 minuta 10 lopova beš uvati. A onda? Ja ti se odatle spakujem, pa odem u Norvešku, u ono mjesto, Kristiansand. Kristiansand. Naš, kod je ove Senade i Veska, onoga Cirkovića. Jes, one budale, jes. Jes, budale. I ja pustim onog robota, kad doćeš za pola sata, šta misliš koliko ufatio lopova? U Kristiansand, yes. Ne znam. 50 lopova. Kuk. Evo, rekao, završili smo se lopom. E, sad ćemo sad, ja se spakujem s onim robotom i odem u Tutin. I? I pustim ga. I za 20 minuta, znaš šta se desilo? Šta? Ukradoše mi robota. Nemoj da zaključimo. Tako da sam ti viknuo, ja ću ti pare da. Slušaj, nemoj, mufto, da se čudiš, kod nas sve kradu jedinovim Japancima kad im ukradu biciklova i Dačić. Vrate, ovo. Vrati, slušaj, ti kažem. Ja, znaš ti kako ovi Srbi gradiraju reč bogat? Ne. Bogat, bogati, najbogatiji i još ga Vučić nije uvatio. Hajde, piš, hajde. Ja više što nikad neću. Pa spremi pare. Hajde, spremi. To ne ispratiš čoveka što priča. Znam ja sve. Znam ja o čemu ste vi pričali. Ajde, lupetaj. Šta je ovo ovde? Šta što krije? Broj telefona i štefica. Ko je štefica? Ovo neke cifre. Šta je ovo? Ne. Brojevi neki. Šta je to? Ne razumeš, što krije. Ko je štefica? Štefica, to je što krije, kako da ti kažem. To je konj, bre. Ja se kladim na konje, bre. Idem na konjske trke i to ovaj broj nije broj telefona, nego serijski broj. Što sam se kladio, budalo. I kad dođe prvi konj štefica, ja uzmem pare. Pa, da ti kažem, yes. Tvoja kobila na koju se kladio, yes. I evo ovdje pred vratima. Bokić! Pa kak si ka... Dobar dan. Kažeš u krije dobar Bokić. Dan. Ja se izvinjavam, gospođo štefice, da objasnim. Ovo je gospođa Soglasa Mufta što je tražio. Soglasa. Soglasa, živim. Odakle ste vi? Odakle ste? Iz Zagreba, ne? Iz Zagreba. Kriševci. Šukrije, hajde Šukrije, došao moja živti majka. Ovaj, idi. Šta ja? Gdje ja da idem? Mislim, idi, proveri, je li ima još neko ispred vrata, more? Tako, znam ja o čemu se ovde radi, ali gde neka, ček da uzmemo, da odnesem. Ne, Šukrije, živi majka, nije to što mi sedi moja gospođa. Ja sam domaćica. Ja smijem, more. Ne smije, smijete, more, smijete, kako da ne smijete. Hvala vam lijepo. Znam ja ko je on, samo da znate. A kako se zove, Štefica? Ja se samo nadam da će vama nešto skupo jednog dana da poklonim. Pa no, pa kaj gospodično, pa meni uvek skupo kupuju, ne? Jeste. Skupuju. Pa ja ti ne kupujem skupo, jeliš u krivi? Znaš šta si meni kupio? Šta sam ti kupio? Ovo si mi kupio. Tako prostačko ponašanje za tako divan poklon. Tačno, gospodine. Ajde, Šukrije. Ajde, Šukrije, idi nazovi ove tvoje u Doboj. Kažim da dođu. Kažim da dođu. Gospodje Štefice, da vam kažem. Vidite ovaj oglas što smo dali, ovaj moj prijatelj. On je super čovek, da vam kažem. On je ovako i... Izvinite, ovako malo sam, kako da vam kažem. Kao cipiripi. Ovaj... Sad ću ja da ga pozovem, pa ako vam se nešto ne svidi, onda možemo da pričamo i da se dogovorimo.
Tako. Budite polako, opušteno. Krasno. Vi ste krasno, krasno. A odakle ste vi? Zagreb. Križevci, kraj Zagreb. Križevci, kraj Zagreb. Svaka ti čast. Ujdi u pičku, materinu. Bufto! Bufto! Da te upoznam, ovo je gospođa, gospođica... A u pičku, materinu, pa vidi. Baš mi je drago. Štefica. Kako? Pišček. Štefica Pišček, ne? Pišček, što mi na to nešto podsjeća? Pišček, Pišček. Aha, Pišček, Pišček. Pišček, hvala, Pišček, Pišček. Da. Pišček, to ono povodom oglasa, je li? Jeste. Točno. Super, super, super. A ja sam Mufto, Mufto. Mufto, Mufto. Stani, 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 sačekaj. Dakaj. Sačekaj. Da. Ajde, pogodi. Šta si po zanimanju? Pa pogodi. Ti si sigurno doktorica. Jo! Kako znate, ne? Jesi jes doktorica i to pedijatar? Pedijatar, točno. Jesi jes pedijatar, pedijatar. A vi mora da ste anesteziolog, ne? Kako anesteziolog? Zato kaj kod me dirate, ja niš ne osjetim, ne? Aha! Gospod, ne osjećaš, ne osjećaš. Vidim u vašim očima kako ste hrabra žena, vidim hrabrost. A vi morate da ste hrabra žena, je li? Da, da, ja sam jako hrabra žena. A kako to? Znate kaj, ja sam vam jedan put skakala sa Sisačkog mosta. Sisačkog, kako je Sisak grad, ne? Skakala sa Sisačkog mosta? Sa Sisačkog mosta. Pa što si skakala sa Sisačkog mosta? Pa rekoše mi da sam prava riba, ne? Kaj? Pa sam malo pod dronom, ne? Jeste prava riba. Jeste, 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 jeste. Baš lepe oči imate, vala. Hvala, a vi trepavice, baš su vam dugačke, ne? Trepavice? Da, kak su vam tako? Pa te trepavice, to mogu da zahvalim mom babu i moje majci. A što o babu i majci? Pa ja, kad smo bili mali, znaš, ja i moj brat, i kad bismo izašli u čaršiju u Novi Pazar sa babom i sa majkom da šetamo, mi bismo non stop, babo kupi mi ovo, on kaže ne može. Majko kupi nam ovo, ne može. I mi smo ti samo plakali, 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 i nama su ti narasle trepavice, evo ovo li kesa nam narasle. Ja, pa šteta trepavica, šteta što nisi puno piškio. Gospod. Pa je... Znate kaj, kaj vi niste oženjeni već? A ja sam ti sretno razveden. Skoro sam se razvela, pravo da ti kažem. Skoro, jes, hvala. Pa kako to? Pa, mogu ti reći, duže mi je trajala svadba, no brak, ako ne misli. Nisam mogao se složim s njom, nisam. A čekajte, vi niste iz Srbije, ne? A ne, nisam ja, nisam ja Srbin, ja sam Novopazara, znaš. Novopazara? Jes, jes, ja sam iz Sandžaka. A kaj Novopazarac, kaj ti je to? Pa, sad ću ti objasnim. Znaš kako se prepoznaš Srbina? Kako? Srbin uđe sam u kafanu, a izađe se jedno dva brata i tri kuma obavezno, razumiješ? To, nema šanse. Aj, stvarno, ne? Aj, da ti kažem, moja žena je bila Srpkinja, jes. Goca, goca, jes. Pa smo malo nešto bili u braku, pravo da ti kažem, nismo mogli da se razumijemo. Oće, oće to se srpkinjavali. Pa ne, nisam mogao da je objasnim kakvi su običaji Novi Pazar. Ajde, da ti objasnim sebi, pa ću ti ispričat. Ajde, Hanuma, nema tu, dođi po mene. Pa naravno, kaj ne. E kako, blago mene. Kažem ti ja, sad sam se malo zbunio. Slušaj, ja joj kažem, slušaj, Gocu, znaš, pošto je ona za sve govorila jao. Jao. Jao, jes. Kaže, ulazi u kuću, kaže, jao, Mufto, rodilena pšenica. Jao, Mufto. Ja kažem, Goca, ne kaže se jao, nego se kaže, mašala rodilena pšenica. A mašala, a mašala. Kad drugi dan ulazi, kaže, jao, rodilena kukuruz. Ja kažem, malo Goco, ne kaže se jao, nego se kaže mašala rodijeno kukuruz. Točno. Kad doćeš treći dan, ona ulazi i kaže, Mufto, mašala umrla ti majka. Jo! E, vala nisam, mogu rekao, gledaj svoja pošta. Ovako vidim, imaš i školske spreme, jes, jes? Jeste, ja imam doktorsku, a vi? Pa ja sam završio mnoge škole, imam 4 srednje i 2 fakultete. O, mnogo. I to sam morao zbog baba da završim. Strašno, mnogo. Životan. A čime se bavite, ne? Čime se bavim? Da.
Pa ja ti sad trenutno pravim ove nadgrobne spomenike za groblje. A grobar, ne? Pa nije to grobar, no pravim ove spomenike. To sam ja raširio biznis sad. To sam dao i reklamu na televizije, na radio, znaš, imam. I to, znaš kako ide reklama? Kako? Ide reklama. Vaše je samo da umrete, ostalo ćemo se mi pobrinuti. Ja. Znaš? I to ide ko vodo, ko menti se. Krasno, krasno, odmah. I onda imaš nešto. Na spomenike ne dajemo garancije, a za mrtvake doživotno. Krasno, pa to će svi. Sad sam skoro dao i bio reklamu, ono, svim mojim potrošačima želimo srećnu Novu godinu. Ja, kako ste divni. Pa divni. Vi ste još divniji, pravo da ti kažem. Jes, jes. A kaj, jel vozite kakvi automobil, ne? Čuš, ja vozim pod... Ajde bre, čuš, vozim mečku. Kaj mečku? Mečku sam vozio, znaš. Jedno vreme, pravo ti kažem, babo me beše ucenjivao, znaš. Da. Kaže, sine, ako ne završi školu, kupit ću ti ovaj Fiat Punto što se proizvodi u Kragujevac, da ti se cijel Novi Pazar smije. Blago mene, kako ti je dobro. Malo se pošao. Nego ovaj, da ti kažem nešto pravo, ali morim te da ostane među nama. Reci. Ja možda izgledam inteligent, ali sam glup ko točak. Kaj fakat, ne? Je, glup ko točak u Nemci. Za kaj? Pa nema tu za kaj, nego skoro bila neka radio emisija, znaš. Ja uzmem i javim se. Bilo nešto oko politike, nešto raspravlja. I ja ti se lepo javim na telefon, teo i ja da učestvujem u tu političku, razumeš? Jer to je bilo nešto oko pljačke države, čuda, ovo, ono. I ja se javim, kaže, dobar dan, izvolite. Rekao, ja bih hteo da prodiskutujem o ovoj političkoj situaciji, ali bih hteo da ostanem anoniman. Naravno, ona kaže, hoćete da mi objasnite zbog čega? Rekao, da anoniman, da ne bi posle pričali, te mufto rekao ovo, te mufto rekao ovo, ja ti se otkrijem, oni odmah znaju ko je i šta. A imam još jedan problem, prvo da ti kažem. Recino. Nije sve onako kako izgleda. Pa kak je, ne? Pa moram da ti vidi. Otac mi izbaci iz nasledstva. Yes. Žena mi zbog razvoda uzela kuću. Banka mi uzela kola zbog kredita. Pa vala, pravo da ti kažem, jer bi me volela ovakav kakav jesam. Jes. Bi. I volela bi me. Za uvek. Volećeš me. Znaš kaj, za uvek. Samo kaj, mnogo ćeš mi nedostajati. Vidjeli mi. Mnogo, znaš kaj. Moram... Moram da gibam. Da gibaš. Moram da gibam kaj me ekipa Skvarta me zvala, ne? Skvarta. Pa moram da gibam. Ajde, Bokić, ljubim se. Ćao, Bokić. Ćao, Vala, ćao, Bila. Ćao, Bila.